Ćao svima! Ćao svima! Ti se Sonja ni ne vidiš. Ćao! Ćao! Danas radimo... Koliko sokova imamo? Imamo 12 sokova i radimo... Ću se celo. Ću se celo. Taj challenge je veoma prost, imamo 12 različitih ukusa i na kraju vidjet ćemo ko će da pogodi više sokova. Kako ti misliš, ko će više da pogodi, ja ili ti? Ja. Ti, zato što ti stalno piješ neke sokove pa treba na pamet da znaš te sve ukuse, je li? Čekaj, nemoj čekaj, sedi ovako lepo. Znači, ja ću ovako to da stavim da bi se to vidio. I ajde da počnemo. Koji prvi sok će počeš da uzmeš? Hoćeš ovaj prvi. Kako misliš, šta je to? Nemoj da pogledaš, nije fair tako. Kako misliš, pogodi. Na šta ti to liči? To je višnja. Višnja? Da. Sonja misli da je višnja. Mislim da je višnja, da. Ima da išće. Hoćeš još. Hajde da vidimo da li smo pogodili. Čekaj da piješ, vidi koliko još sokova treba sve da probamo. Da vidimo da li je to višnje. Tada! Jeste, višnje, pogodili smo. Ajde sljedeći. Ajde. Šta je to Sonja? Ne znam. Ajde još probaj da idim da izuzim. Ja mislim da znam šta je po Sonjinom izraz lica. Šta je to? Ja znaju. Ja mislim da je to sok od paradajza. Jeste sok od paradajza, ja ga ne volim strašno. Ne vidim da i Sonja ga ne voli. Evo da pokrstim. Tada! Jeste paradajz, vidi čak. Obrišemo, obrišemo. Ne sviđa ti se, a? Sonja nije pogodila, rekla je da ne zna. Ti si pogodila samo jedan. Šta je to? To je sok od breze, Sonja. Sigurno sam 100%. Ti jose. Vidi. Tadaa. A gdje bi ljuda tu nesu? Pa dobro, nije nasrtana, ali to je prirodan, vrlo dobar sok koji se dobije direktno iz stabla breze i mnogo je dobro. I mnogo je zdrav. Možeš još da ga popiješ. Sonja je nekad probala taj sok, ali nije zapamtila ukus. Nećeš više? Dobro. Znači 3-1 ja vodim. Ajde taj. Šta je to? Ja domovo što je to kumnika. Jagoda. Sonja misli da je to jagoda. Sad ću ja da probam. Ja mislim da je to... Ja ne osjećam jagodu, ja osjećam jabuku i bananu. Ajde probaj još. Jel osjećaš bananu? Ne, misliš da je jagoda. Ti si rekla da je jagoda, ja sam rekla da je banana i jabuka, vidi, zajedno smo pogodili. Znači 3-1 neka ostaje, ovaj se ne računa nikom. Ili su stari slavu. Ajde. Kluska. Da vidim ja. Jer je hađelatin. Ja mislim da je kajsija. Da vidimo. Oj. Jeste, kruška. Sonja pogodila i nisam pogodila. Ti si pogodila, kruška. Tada. Tada. Znači, 3-2. Tu mi ostaje ta kruška.
kruška? Pa kruška je već bila. Ajde još jednu probaj. Ananas. Ananas. Jeste ananas. Šta? Ananas. A trebali smo, znaš kako? Treba ti da probaš, ja da probam, pa tek onda da govorim šta. A ti meni već kažeš da je ananas, pa ja... Kao da i ne pogađam s tome. Hajde još jednu ti. Kajsa. Misliš da je kajsa? Neka sodim. Ja mislim da je breskva. Da-da-da. Ja, Sonja pogodila. Kajsa. A ja mislila breskva. 3-3, Sonja. Pa mislim da je sad breskva. Ja mislim da je ta breskva. Tadam! Pić, jeste, breskva. Pogodili smo 4-4. Banana. Banana? Jeste banana. Ta-da! Uj, tužna banana! Ja ću da... Eto, da... Polako! Se ne mogu, umazala si se, Sonja! Naranđa. Jeste, to je naranđa. Ono uopšte nije bilo teško. Ajde, ostalo je još dva. Koji ćemo prvi? Jabuka! Jabuka, čekaj ja da probam! Jeste jabuka. Šta je to? Ne znam. Ja? Ne znam ni ja. Pa nešto kiselo. Liči na višnju. Kao višnja sa narančom. Višnja? Pa, tako mi deluje. No, nismo pogodili, Sonja. To je sok od nara. Probali smo danas 12 sokova. Ne, da najluša čokolata jeta. Ovaj ti se sok najviše dopao. Evo teta, veći nije da najviše. Ko ti se nije svirao breskva, kajsija? Ananas i banana? Meni se nije dopao sok od paradajza, ali ja njega nikad nisam volela. A sok od banane sam probala prvi put i veoma je zanimljiv. Ali sveža banana je bolje svežu bananu da pojedeš nego sok od banane, jeli? Ako vam se dopao naš video... Stavite nam like. Stavite nam like. I subscribe-ujte se na Sonjin kanal. Ćao! Ćao!